Dobar dan, dobrodošli u novi video Stikter Tube, tačnije Stikter Kitchen. Kao što ste mogli vidjeti u prethodnom videu, bio je Marko Miković glavni kuvar, tačnije pokazivao me njegove čuvene bolognjeze i čula sam da je dosta vas posle pravilo, tako da mi je drago da eto, napokon znate njegovu tajnu, što se kaže tajnu, u njegovim špagetama. Ja nisam, znate i sami, niti kuvarica, niti domaćica, ali sam neko ko želi da nauči i nemam problem da probam nešto da napravim, tako da, pošto ja volim mnogo slatkiše i Marko voli slatkiše, ja sam naučila da vam napravim, to da vam pokažem kako se pravi. Zove se brzi kolač sa bananama. Moram da napomenem da ja nikad ovo nisam preradila, da uopšte ne znam kako se pravi ovaj kolač, ali sam pročitala bukvalno na brzinu i da će ovaj video biti kao, više kao neki izazov za mene. Kako ću ja to na kraju da odradim, da ću uspjeti, da će to biti ukusno kao što i izgleda na receptu ovom koji sam našla. Tako da, tu je ćera ispod mene, ćao ćera. I sve što trebate da imate, to je što sam ja vidjela da piše, sam ovdje pripremila, to ću staviti ovdje da vidite polako. Piše keks, ja sam odabrala plazmu, pošto plazma mi je iskreno omiljena. Plazma, naravno banane, one su najbitnije, uglavnom one su i glavne u kolaču. Puding od vanile, moj omiljeni, mlijeko, margarin i pavlaka. I naravno dobrosto šećer i to sve to nećemo da vadimo. Evo ovako. Počet ćemo tako što ću ja naravno početi da čitam recept, pošto ja ne znam šta treba da radim. Ali naravno, Bože moj, tu je sve piše lepo srpski rečeno od reči do reči. Ja ću čitati i ići ću po koraku kako piše i na receptu. Molim vas, gospodine Milikoviću. Snima vas neko? Ne, ja sam sad htjela, sad sam se setila da morate da se predstavite. Postojim li ja ovdje u univerzumu? Oprostite, molim vas, evo ja ću da vas najavim. Mislim, nema smisla. Mogu ja vas da najavim? Molim vas, hoću sad najavu da pršti. Sad najavu da pršti. Dame i gospodo, ovog klipa snimatelj je Marko Milković. Ćao, ljudi, idemo bre, ludilo. Normalno, vidite kako je mirna, lepa, fina slika. Kad sam iza kamere ja. A sad možemo da nastavimo... Ti hoćeš da kažeš da ja nisam dobro snimala? Ne, ti si odlično snimila u prošlom. Ja sam, obzirom nemam pojma, super sam snimala. Super, super. Možda me pohvališ. Odlično barataš, pa pohvalio sam te u klipu. Dobro. Se sećaš? Ne sećam se. A? Moraš ponovno. Moram ponovno? Da. Odlično si bila. Da vidimo tačno kako da startujemo ovaj... Ono point ovog kolača je što će brzo da se napravi, to da ne bi sa 100 godina. Tako da ovako, priprema. Prvi deo, u činiju stavimo puding od vanile i dodamo šećer. Znači prvo treba napraviš puding? Ne, dodajemo puding ovako iz kesice puding, razumeš? Aha. Ovaj prah. Aha, ajde, idemo sad. Znači, u ovu... Neću ja ništa da ti smetam, ja te samo zapitkujem. Dobro duša, ti samo da me ometaš malo. Što mi nije jasno. Navikla sam ja, ajde. Stavljamo, znači, samo da vidim koliko pudinga treba. 120 grama. Dobro, to su tri ove, taman. Jel? Da. Jedna je, koliko? 40 je jedna. Znači, stavljamo jednu kesicu. Sad ću biti kao ona, znaš ono što mese, pa se sve belo, tu belo bude. Nema veze, pa... Dobro. Evo, znači ide druga, bože, ja pravim kolač, da mi je neko rekao. Čekaj, druga. Ja molim da nikom ne zamera mene u kuhinji, znate i sami da ja stvarno... I čitala sam neke komentare juče na onom našem klipu, prvom Stikter Kitchen, kada Marko pravi da treba da mi bude sramota što ne znam da kuvam pored ovakvog muškarca, ali mora da znate da je takav muškarac izabrao mene ovakvu i da je on znao s kim ulazi u sve ovo i njega mu to ništa ne smeta, ali tako? Tako je, hvala. Bravo, lepo si odgovorila. Hvala lepo. Ja obožavam da kuvam, tako da uopšte nije problem. Dodamo šećer. Šećera treba 200 grama. Kako sada znam koliko je to? 200 grama? 200 grama šećera. Ajde pomoć matematičaru. 200 grama ti je otprilike 6 kašika. Kašika velikih? Da, puni. Dobro, to je Marko izračunao uvijek, ja nemam pojma. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest.
Zatim sipamo 200 ml mlijeka u smesu. Dobro sjedinimo da se dobro sjedini da ne bi bilo grudvica. Znači, sipamo 200. To ću uzeti ovako, da. Stavi još malo šećera, mislim da je 6 malo. Sad nešto malo. Pa stavi još 2. Ajde. Dobro, još 2. To je to. Ne može šećer da škodi, ajde. Pa tako je, da. Biće ukusno. Dobro. Treba nam da uzmemo onu merilicu, a? Najbolje. Imaš, da. Čega treba, koliko? 200 ml mlijeka. Ovdje si mogla i šećer da izračunaš, ali nema veze. 200 ml mlijeka. Mlijeka, da. Evo ga, ovdje su mililitri. Jeste, sipaj, znači do ovdje. Dobro. Dobro je. Dobro je. Dobro. E. Odlično. Znači, zatim to stavljamo u smesu i dobro sjedinimo, to ćemo mi sa ovim mikserom. Stavimo da ne bude grudvice, to piše da je bitno. Dobro. Dobro. Odlično. E, sad to trebaš da mutiš? Da. Idemo mikser, palimo. Malo prska, to je normalno. Dobro je ovo. Dobro. Nema grudvice, dobro. Ostavit ćemo ovo ovdje. Šta ide dalje? Dalje. Drugi korak je, na šporet stavimo 800 ml mlijeka da prokuva. Dobro. Uzet ćemo šerpicu. E sad, da ti ne bi zagorelo mlijeko, ja znam jedan trik. Koji? Trik je da moraš da pokvasiš to. Pokvasiš, samo pokvasiš. Pokvasiš lepo, svuda u krug. Na ringlu i sipaš mlijeko i uključiš. Čim koliko treba, 800 ml, mislim, jeste. Dobro, da je... To je ostatak, je li tako? Pa da. Ako si sad otvorila. Jeste, piše tačno litar, to je to. Tačno litar treba ukupno za sve, to je to. Znači sve sipamo onda. Da. Sve idemo, mlekce. To je mnogo, a? Slobodno, da, pa tako, nema tu šta, ako tako piše. Da. Dobro, znači to stavimo da se prokuva. Na 7 li stavimo? 8. 8, dobro. Kada mlijeko prokuva, smanjimo temperaturu i postepeno sipamo smesu koju smo mutili sa pudingom u stalno mešanje. Čekamo, sad ćemo da pričamo nešto. Pa ništa, evo, ispričaj jedan vic. Vic, šta se desi kada Željko Samardžić i Željko Joksimović promene prezimena? Ne desi se ništa. To je jedini vic koji sam zapamtila. I to sam ti pričala čak u realitiju jedno 300 puta. Sam te smarala. Sećaš se? Sećam se. E. Pozdrav i za jednog i za drugog. Da, pozdrav. Šta vam je to u stomaku? To mi je... Lopta. Moja lopta s pudingom. Puding lopta. Puding lopta. Uf, evo sad me... Znaš kako me je šutnula? Kao da znam da pričam o njoj. Evo ovdje. Ovdje je nešto. Guza. Preslatko moje. Evo sad nam je prokuvalo mlijeko, mislim da je to sasvim dovoljno. I sad ćemo da stavimo ovu smesu što smo umutili u mlijeko. Rekli su nam da smanjimo temperaturu, ali nećemo mi još, očekat ćemo još malo da provjeri. Moraš da mešaš? Ne. Nadam se da nismo pretjerali s mlijekom, ali tako piše. Ja sam kako su pisali oni. Ali boga mi, tri ove kesice, mislim da je to to. Nije ovo... Mešaj, mala. Svaku noć da zove... Znači, kad stavimo smesu, postepeno sipamo smesu s pudingom u stalno mešanje. Kuvamo puding uz neprestano mešanje dok smesa ne dobije potrebnu gustinu i zatim ga sklonimo sa šporeta. Znači, dok se ne zgusne, ne sklanjamo. Aha. Nema potrebe, palimo aspirator, a? Ne. Znaš šta si rekao? I respirator sam rekao, znam. Ali čekaj, tamo da objasnim, dimi kameru. Moram da objasnim zašto. Zato što mi je glava više puna, nažalost. Respiratora, vakcina, korone. Ja po celom samo to slušam na vestima. Jer su sve televizije, mislim što je logično, jer smo naravno u takvom vremenu, nažalost. I meni je naravno u glavi respirator i ja šta ću lapsus. Ali mislim da ljudi koji mene poznaju, to nije njima ništa čudno i nešto novo, jer je to kod mene svakodnevnica, da ja pravim lapsuse. Gagi Đogani mi je otac, zaboravili ste. Meni je bilo presmešno. Videla sam to da su mi isprozivali neki tamo. Šta da im radim?
I za tebe, kao ono, za realno. Oni su isprozivali sami sebe, tako da... Ma meni je to simpatično. Kome je simpatično? Ko mene zna, njima je to smiješno. Odlično. Ma idi bre, kakva domaćica, šta je ovo? Posle kažu kao, nisam ja to ko... Ja da hoću da naučim, a učit ću naravno, bože, tiže mi je beba, morat ću da naučim neke stvari. Hvala Bogu, imam dobrog učitelja. E, dobro, evo. Naučit ću ja. Ja sam jako spretna u kuhinji, nije da sam kao nešto smotana, samo jednostavno nisam nikad učila da kuvam. Dobro, ja? A vidi koliko treba, ne znam. Ne, dok se ne zgusne tako, mislim da je ovo... Pri kraju, a? Da vidimo. Dok sve se ne dobije potrebnu gustinu, to je to. I zatim ga sklonimo sa šporeta. A još mrvicu ćemo malo ovako. Tebi to liči na puding? Da. I meni isto. Ovo je ovako, ja jedem inače kad pravim, to je to. E, ćemo da sklonimo. Dobro, ugasi. Počelo je, vidiš ovo ovako. To znači da je to to. E, sada. Smesu ostavimo da se malo prohladi. Okej. Dobro. Četvrti korak je isipamo smesu sa pudingom u činiju za mućenje. To ćemo ovo, a? Narandžastu. Dobro. Dodajemo margarin i mutimo dok se on ne otopi i smesa lepo ne sjedini. Zatim dodajemo kiselu pavlaku i nastavimo sa mućenjem sve dok fil ne postane kompaktan. Znači u ovo ćemo da stavimo, margarin je ovde. Ja mislim da ovde piše čak da mora ceo margarin, ne znam da li je to mnogo. Piše 250 grama, to je ovo. Ovdje ima 250 grama. Šta cijelo da stavim? Pa, kako piše oko? Piše, da. Jer to su slatkiši, tu ide dosta tih, znaš. Da, sad kapiram što je tako kalorično. Pa da, zato što viš ide... Jer ti kad pogledaš, cijelo ovo treba da se stavim. Da, mi to pojedemo cijelo. Eto, tako cijel kolač možda pojedemo. Ti i ja, kad se zaletimo. Kapiraš? Da. Da, vidim. Ja sam trudna. Ja pojedem tri sladole da... Da, čovjek pa neki dan, ne, tri, ja kupila četiri. Jer ako dva meni, dva njemu, kad on tri pojede. Ja pojela jedan. Uzimam iz usta tu trudnoj ženi. A nije, ja ne mogu više od jednog da pojedem. Srame bilo. Ne mogu ja, možda izgledam kao da mogu, ali ne mogu ja više od jednog. Ne moraš da se hladi, a? Ma da. Brže će da se otopi tog, kapiraš? Stavim ovdje, čekaj kameru ovdje. Jesi završila sa mikserom? Nisam, sad treba opet da se... I to treba, jel? Da. Evo, sipamo. Vidi ovo oko. Lepo ti to izgleda. Ne mogu da... Verujem da nije zagorelo ni milimetar. Sad bi glavu gurnula. Ti si profesionalac, ozbiljno. Bez rezanja ti kažem. A dobro, puding sam pravila 100 puta, to znam. Jesi, jel? Da li vi stvarno mislite da će ovo da ispadne dobro? Pa vidjet ćemo, trudimo se. Da li vi to stvarno mislite? Poenta je što je ovo izazov, što stvarno nikad nismo, to jest nikad nisam pravila ovo. Stvarno je prvi put. Šalice ja malo. Nikad u životu. Ja, na primjer, ne znam te proste stvari. Da, on zna te malo... Ja proste ne znam, ja, na primjer, ne bih znao taj puding da napravim. Da, i tako te stvari koje su... Proste. Proste, on zna te neke komplikovanije. Mene mrzi to prosto i onda samo nabacam tamo sve i to od kraja i onda to ono, uglavnom ne ispadne baš. Znači kad pravim mlevenu plazmu. Sve mu ispadne mlevena plazma, a napravi, učini ovako do kraja ono. Ajmo dalje. Znači ako isipamo smesu s pudingom u činiju za mućenje, dodajemo margarin i mutimo dok se on ne otopi i smesa lepo ne sjedini. Dobro. Stavljamo ceo margarin, tako piše. Malo imamo grudvicu, on je strašno. Ajde, Bože, žalosti cijelo. Šta da radim? Sam dobro stavila ovo. To inače nije margarin za kuvanje, ali nema ni veze. Ma, ko da je bitno. Ukus je bitno. Dobro, znači to je 250 grama piše, to je to. Sad su rekli to da... Mutimo, valjda. Mutimo dok se ona otopi. Ja, ovo će prska sad.
kako ovo ukusno izgleda. To je to. E, sada dodajemo pavlaku. Kiselu pavlaku dodajemo i nastavimo sa mućenjem sve dok fil ne postane kompaktan. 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 Respirator. O Bože. Au, koliko kalorija, tek sad kontam što se toliko goji od kolača. Sad mi je jasno. Šta se sve stavlja. Kako dobro miriš. Ja bijem glavu. A mislim da je ovo dobro. Kako to lepo izgleda. Ma da, brzi kolač, znači da je to sve... Brzinski, da. Sad smo, kada smo napravili taj glavni fil, vidite kako to dobro izgleda, iskreno, mnogo lepo miriše. Ja bi sad gurnuo glavu u to da mogu. Štivako. Mm. Tako da sad ide dalje. Idemo u fil, dodamo izoljen keks, plazmu, i promješamo da se sve ranomerno, nije do mene, ranomerno rasporedi. Dobro, respirator. Respirator. Hoćeš da mi pomogneš da staviš nekako kameru da zajedno ovo radimo, da brže možemo. Dok Marko stavlja plazmice ove u smesu, ja ću da 5-6 banana isečem, jer to treba da se stavi preko. Isečene po dužini. Možda bolje ja to. Ajde ti to, ja ću ove. Ajde. Se ne isečem ako znam. Ovako. Seckamo ove. Ništa bez mene, šta da vam kažem? Ništa. Moram ja da uzmem stvar u svoje ruke, da... Ali... Luna je za sve ovo zaslužna. Ovo bi svako umeo, nije ovo strašno. Nije ovo teško, ovo bi moja blanka. Tako je. Biće super ovo. Jel? Ma da. I meni se čini isto. Malo lagano, baš sam izabrala neki ono... Nekom se nije za džabe, ne zove se za džabe brzi kolač. Znači da se brzo... Uf, vidi ovo oko. Bravo. Što ko da... Još to kad se... Kad se sjedini ta plazma i... Da, pa se onako ona... Plazma istopi u ovom. To sam završila i ste završio, jes. Korak 6. Fil podelimo na dva dela. Jedan deo fila stavimo u odgovarajući pleh, to je ovo, i poravnamo sve. Preko fila poređamo banane, koje su isečene po dužini, i onda nakon toga preko banana stavimo drugu polovinu fila. Bravo, da, super. Ovako ću. Hvala. Da. Sad da vidimo koliko je to. Ovako, ovo će tako dobro da bude. Baš se vidi. Ovako, poravnamo, to su rekli. Šta nas briga? Prošao sam vodu. Ali nema veze. To je sreća, bre, daj. Jesi ti to na tebe pare, a? Ideš. Daj keša, e! Da. Stavimo ovako, da se, znači, bude ravno. To je prvi deo, tako su rekli. To je prvi deo. Drugi deo, idu banane preko. Znači, stavljamo ovako banane. Stavno dobro. Ovako on stavlja, da? Ja sam, boga mi, isto ovo odradila, kao i kako ona pokazuje. Ma ja mislim da će to da bude fenomenalno, znaš ti to? Samo će morati par sati da stoji u frižderu, pa ćemo da snimim. To meni već deluje ukusno, lepo. Da.
Biće višak banana. Odlično, to je tamo da pojedemo. Moje svin će da pojede. Njam, njam. Nema potrebe da guramo, a? Ovako je dobro. Ma da. Sad ide drugi deo. Fila. Znači sad sve ovo ovde. Uf. Ovo će da kipi, da curi kako mi volimo. Da, da. Ovako. Kako dobro miriše. Da, hoću da kažem da bilo bi mi drago, isto kao što ste pravili ove Markove špagete, videla sam svi koji ste se pohvalili, svaka čast. Eto, ako neko bude želeo da proba i ovaj kolač, da vidim da će se vama svideti, ako se nama bude svideo, sigurno hoće. Tako da, nije ošto da vidite da stvarno kad ja mogu, koja nikad ovo nisam radila, onda možete i vi sigurno domaćice, postoje velike. Na našem kanalu. Mislim da nam je ta činija možda mala. Pa jeste, ali nema. Ali nema veze. Ovo nam je jedini pleh koji mi koristimo. Da. I to ga rijetko kad i koristimo. Vatrostalna činija. Dobro. Ostavimo da se smese skroz ohladi, to je to. Znači, a čekaj, ne ide još u frižider, ne. Ostavimo samo ovako. Umotimo satku pavlaku u šlag. Umotimo satku pavlaku u šlag. Zar ne treba od satke pavlake da se napravi šlag? Ne znam. Piše samo slatka pavlaka. 200 grama slatke pavlaki i on uzme mikser i muti i to ga postane to. I ne ubacuje ništa drugo. Ništa. Možda to tako treba. A? To je ovo. Pa probaj, ali meni je to čudno da će šlag da nastane od slatke pavlake. I meni. Nemam pojma, ajde, nikad nisam to. Probaj kako hoćeš. Znači da napravim šlag i onda ubacim slatku pavlaku. Da. Kako se pravi šlag? Znam ja. A? Ali imaš sve što treba? Da, mleko ovdje i to je to. Malo nam je nejasno ovo na kraju, pa evo ipak smo se snašli. Mi ćemo pa našem šlako, da je bitno od pavlaka ili je... Da. 150 Ništa dok Luna ovo sprema, ja moram da vam kažem, nije ovo baš tako brzi kolač. Boga mi je skoro sat vremena nam trebalo da napravimo. Vama će vjerovatno manje trebati, ali eto, nama je isto ipak ono spor kolač. Ma ti si profesionalan. Ja sam, a? Stvarno. Mogla bi da otvorim neku poslastičarnicu. Poslastičarnica La Luna? Da. Sad ćemo da ubacimo slatku pavlaku. Sve treba. Sve, a? Biće dobar šlag. Stavljamo sad šlag. Kako ona je iskusna žena, ovako. Ne znam, za vas meni ovo baš dobro izgleda. Obzirom da je prvi put, ali ne i posljednji. Ako bude dobro ispalo, stalno ću da pravim, da znaš. Naložit će se. A možda mogu i drugi kolači, tako znam ovo lako, onako. Šta? Tako. I baš je brzo. Pogotovo i onda kad znaš, kad ne moraš i da čitaš i da gledaš, onda ide sve brže. Pa ja ne bih rekao da je baš toliko brz. Trebalo nam je skoro sat vremena da ga napravimo. Pa da, ali dok smo mi pročitali, dok ovo, dok ono nije. Šta je dugo trajalo, realno? Dobro. Sem što treba da čekaš da se ohladi, pa ovo, pa... Pa da. I u principu može za pola sata, ja mislim, to da se napravi. Može, da. Jedino što se čeka... Iskusne žene, da. Dva sata se čeka da se kao... Stvrdne. Stvrdne, eto, to je jedino. To tamo napravite i posle imate kao desert. Super. Kako ti to lagano. Ja bi to samo nabacao. To moram, mora tako. Lijepo da bude. Ja volim ovo spako. Mogla bi ja radim poslastičarnicu, iskreno. Što? Da ne stavljam više, a? Da ne bude... Dosta.
Zato što nam je mala ta posuda. Da. E, i sad ćemo da stavimo u frižider. Da stoji, odstoji nekoliko sati, znači može 2-3 sata da nam bude u frižideru. Onda ga izvadite, mi ćemo to da uradimo posle i sve ćete vidjeti kako je ispalo. Nigde nam mesto u frižideru. Tako je, dragi naši, vidimo se za 2 sata, to će kod vas izgledati u trenu oka, ali mi moramo sačekamo 2 sata, vidimo se za 2 sata. Dragi naši, prošlo je tih 2 sata, to jest prošlo je jedno 5-6 sati i vreme je da vidimo šta je to ispalo, kako je to ispalo. Da? Evo me. Ohoho. Ješ koje da se zna. Ohoho. Baš je ono puno. Ja sam najmanje osačekala i smo malo duže da prođe, jer posle 2 sata nije mi više delovalo kao da je gotovo. I kažu da je bolje da stoji malo više, da se stvrdne. Sad da vidimo kako je to ispalo. Ne znam odakle uopšte. Ovako. Moramo da probamo da vidimo da li... Dobro je. Dobro, a? Lepo izgleda. Ajde da probamo. Snimi ovde, vidi kako je odlele. Pa lepo to izgleda. Da probamo, a? Ajde. Misliš da probaš? Top. Dobro. Meni se sviđa. Svarno? Da. Če probaš ti? Ajde. Čekaj. Treba... Kako će sutra bebu da hrani? Pa šta je bre ovo, ljudi moji? Moja beba. A nema smisla, zvano je. Lepo je. Jeste lepo. Daj mi se obišu za začinu. Čekaj. Lepo je. Baš je lepo. E, baš je super, stvarno. Brzi kolač. Kako me ona čoveče, pa ti nisi normalna. Treba da se snimam ovde na YouTube-u 500.000 pregleda. Da me ljudi gledaju ovako musavog. Ozbiljnog čoveka. Evo, znači. Bože, strašno. Znači, dobro, a? Odlično je. Svaka čast. Čestitam. Hvala vam što ste odgledali ovaj klip. Pozdravljamo vas puno. Hvala puno svi koji hoćete i želite da probate ovaj recept. Obavezno, odlično je. Uz sladak kolač vas pozdravljamo. Da. I vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao! Ćao, ćao!